deca su znatiželjna. Deca žele da nauče. Treba naći najadekvatniji način da i to prenesemo. Ne na silu, jer i ljubav na silu je silovanje. Ono što treba svakom detetu dati jeste mogućnost da se shvati kako i na koji način svakome prići. Jer ono što trenutno i ti držiš u ruci, ovog ovance, ono ne kaže neću, ono ne kaže ne može, ne kaže ne, a kaže izvoli. Tako da uloga trenera prestaje da bude analitičar i metodičar, postaje animator. I onaj koji zna dobro da animira decu i onaj koji decu može da pridobije, da im prenese na najbolji način ono što je u stvari njegova materija. Nije to ništa drugačije od onoga što je bilo ranije, samo čovjek mora biti posvećeniji onome što je suštinski njegova materija, iz prostog razloga što, kada je velika distrakcija, kao što u ovom slučaju to, tada se i vaša posvećenost mora jako više izraziti. Rad sa decom nije profit. Nije ekonomska kategorija kao što, nažalost, jeste danas u 95% slučajeva. Mi tu decu spremamo sutra da vode ovu državu, da budu bolji ljudi, da naslade od nas i da prenose tradiciju i kulturu onoga što jesmo. A se vrlo često zapitam da se oni koji su poginuli na Kosovu, između ostalo Lazar koji je u Revanici, nedaleko odavde, ustane danas da se zapita da li je ovo Srbija za koju sam se ja borio i poginuo. Ne znam da li bi, kada bi mogao da se vrati, da li bi to uradio ponovo. Moramo biti svesni nekih stvari. Nismo mi najbitniji. Znanje koje imamo, iskustvo koje imamo, tradiciju, sve ono što smo osvojili treba da prenese. To nije naš. To je samo posuđeno od onih pre nas da se da onima posle nas. To je suština.